Gaki. Bože, ona nema majku, nema doma, ma. A ja nemam majku, pa su mi jebali, jebao sam i tebe i oce i majku, i ti meni, pa vi mrtvi su tvoji dvoji, koja je razlika? Nisam joj, kad kažem nisam ti opsovao, nisam te uvatio za vrat. Ako neko kaže, alo, smiri se ovako, normalnim tonom, smiri se, to nije latanje za vrat, čovječ. To nije davljenje, ne, on rekla, jebem ti mrtvo mate, sve kuvatio za vrat. Namjerno sam rekao. Ma namjerno, Mićo, jebe mi se za reality za sebe. Jebe mi se, čutite više bre, više. Jebe mi se ovdje bre, pravi žrtvu neko ovdje od sebe bre. Ja govorim, nemoj ti zbog sebe govorim. Ma šta zbog sebe, šta ću dobiti više bre? Ja ti govorim, nemoj psovat ti. Šta vrlo čuti bre? Reci, hvala prijatelj, izaš napolje. Hvala neki izađe, tamo da gledam očima. Pusti priče te šišanje, jebavi mi to. Ona mene će da šiša, kaže, šišat ću ti rep. Ja ošišam tebi glavu. Koja je razlika ona meni, ja njoj? Ja govorim za tebe, Borom. Šta bre, koja je razlika bre? Dobro, evo. Radi što hoćeš, vrijeđaj, maksimalno boli me kurac. Ona će meni da šiša, to je tvoj način, kaži. Samo slušaj ove što te nagovaraju da psuješ. Samo ni slušaj, kaži. Samo slušaj ni. Samo slušaj te što nagovaraju da psuješ. Samo, bravo, slušaj te. Pa ti si psovo, čo mi stopu. Ja sam ti rekao tebi, nemo psovo. Muka mi dva dana ako odjebe. Ona jebe, muka mi, poraća mi se. Alo, ja te učim, ako ti psuje, ti njoj reci hvala, okreni se, izađi napolje. A ne da jebeš mrtvo i živo sve. I da te to savjetuju tvoji veliki prijatelji, kralj. Kad si majmun. Ako nemoj da psuješ te. Bo nisam me nikad, ona govori da jesam, sad jesam da je bude lakše, ubila me u pojam, ne. Dobro, brate, probaj da iskuliraš. Vi bolje prošete, brate, bolje ostani ovdje, iskuliraj, pa se vrati tamo. A ko sam gledao? Razumeš, brate? Moraš da se smiriš, brate. Znam da te pogodilo, znam da ti, ono, da ti nije dobro, ali se smiri. Moraš da se smiriš, brate. Moraš. Kje bude Miriš. Lakše sad. Smiri se, prenoći to sve, sutra ćuš lepola da... Ne, nema, ne zanima ne, me. Ne, sutra ćuš... Ne, ona ne zanima ljudi, bre, u životu. Sutra ćuš lepo da, ovej... Odlučiš da i čao da... Odlučio sam odavno, ja već tu u glavi, bre. Budi gospodin, brate, kako ti jesi gospodin. Ne možeš da ispane, pa ne možeš kad normalan budeš, da ispaneš normalan ovdje kad izbaci stakta. 3 godine i me jebu, bre, ko konja, bre, ko šarijada, bre. Ali moguće. Ljudima nije dovoljno svađa po ceo dan, moraju i u 4 ujutru. Dobro. Toliko ste... Koja je razlika moje majke njena? Nikad, ja nikad nisam to tebe rekao. Ma oču kad me ubedila da sam je osobo! Nisam je nikad osobo pre! Mene nije ubijedila, mene voli kuda ste kopirao. Nemoj ti da psuješ. Tebi sam rekao, nemoj ti da psuješ. Šta te ubijedila? Pusti ga, skloni se. Jel puštaj snimak? Tebi sam rekao, nemoj ti da psuješ. Mićo, Mićo, zajebi, pusti ga, molim te. I nemoj da slušaš ovo nekoj gori, ja sam to rekao. Čega da mi bude krivo, bre? Ubili ste me u pojam, da ubila, bre. Zemlja sve tako psuješ, sutra će biti da ti vežaš jednosti, da ja to govorim. Čuti. Jesam, obsao sam je da je bude lakše sad, pošto me ubedila da jesam. Ti ste teko filo kao čovjek, Boro, izađe, nemoj da... Zola, sad to koja zola. Yes. Rekao da izađe, da ne čuje. Srebava ti jeboga ti. Pa sam ja lud. Na kraju će se kola slomit na njemu. Normalna stvar. Čovjek, vodite kurac, ukrenite čuti. Preci, hvala prijatelj, hvala damo, hvala lepo ti ideš napolje. To je, ja tu ću i to da radiš. Ti držiš govor tu više. Ova ti govori malo prije, da psuje, kao ko je jeber žuđu reći to. I sad ja nije rekla. Namestili me bre, kuklošar, ma nek me namestaju bre, bole me kurac bre. Nije ovo za mene, to je svaki put mi se isto dešava. Moje. Odvrata, bre, riba. Boro, jesam li rekla ko je jebe? Rekla si da psuje, rekla si da psuje. Jesam li rekla ko je jebe? Rekla si to, čuo sam ja. Ne znam što si rekla. Rekla sam ovako,
ti si ušao i rekao si, psovo si, i ti smo jedno drugog psovali, ja, mrtve majke, tako je, da. I tako dalje. Da. Ja sam rekla, smiri se, ljubomone, kako si imaš tu funkciju i tako dalje. Tako je bilo, to žive istine. I ja sam rekla da ja mislim da ona sve vreme glumi žrtvu i tekstu da glumi žrtvu. Da. A ti nemoj da smiješ. Polaži slušaj. Alo, reka si psuje, da. Bako si rekla, što je ne bi psovao, glumi žrtvu kad došla. Tako si rekla. Tako si Zorice rekla. Čuo sam te, da. Bako si rekla. Vako se da, reka si, što je ne bi sovo, da, inako gružno ga došla, ko je, tako se da, tako se da, tako se da, tako si rekla. Aj sad reću. Tako, ne, tako si rekla. Reka si, da, ja sam bilo rekao, nemojte ga nagovarati, rekao je bilo, nemojte ga nagovarati na to da to radi. Da, ja sam to rekao, da, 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 nisi, Zorica nisam bila, tamo se bila, ne, ti sve žao krevetu. Ti sve žao krevetu. Zorice, čuo sam ja sad za Zorice. Čuo sam šta se kazorice. Čuo sam ja šta se kazorice. Čuo sam ja šta ti rekla. Ne izmeš ga ništa. Navodno prijatelji ga nagovaraju. Normal, da. Što si našla tu? A što si? Šta si ti tu našla? Ako ništa te boli koje što? Šta? Zato što si rekla. Što znaš da si rekla. Što znaš da si rekla, Zorice. Šta? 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 Ja nema muda da kažem za stolom i gde hoćeš. Nemaš muda zato što mnoge stvari koje kažeš okrećeš u kontra smjeru, da nisi tako mislila, da to nije tako, da je ovo, znači, rekla si fino, će ovako se rekla, u prevodu, ali stoji, znači, putanica, u prevodu, ma, ko je jebo prevodu, kaži joj to, glumi žutu, u prevodu, da ti si odobravala psovku, da, čuo sam se ušima, da. Ja rekla to je jedno. U to smjeru, da, rekla se glumiš žutu, što je psovo, tako, to je, ta priča je tako. 100%, znači 100%, Zorice, znači 100% si mu dalo do jedna psuje, tako, e, tako, nisam bez toga, e, 100%. Eto, vidit ćeš, bit će klip, eto, pa ćeš onda da kažeš, nisam njemu rekla, nego rekao petom. Ja nisam neka ko je jebe, izgovorila to nisam. Dala si mu do jedna psuje, eto. Evo, upravo, evo, dala se mu odobrenje da psuje, tako što je, da. Ne, ti manipulišeš i te kako postala si prijatelj sa najvećim svojim dušmanima uz neke priče, šta to da samo dođe da bataš otvore strele i gledeš to neke priče. Ne znaje, baje zonice. Da, voli me kura za njega i za tebe. Zavoli me kura za njega i za tebe. Ja dobro znaš što ti znaje. Zato što si pičao, što se bojiš i ne smiješ subr, nego napadaš ko je ranjen. Napad neke jake, nego napadaš ranjene strele. I traš konstantno. Baje se samo tim stvarima. Da. Da, napada samo ranjene, da. I to da, i onda skačeš kopa, napadi mangu, pa nekaj teki mangu. Prestani tada, izgledaj. Ne, ja samo kažem, ne, ja samo kažem tebi u oči, ništa ti nisam opsovao, ti s mene počela da vrijeđaš, ti se miješaš to što ja pričam, ako ja proznam šta ti boli, ko se ti miješaš, šta? Šta pričaš ti? Zorice, njemu si rekla da ćeš mu dići u vazdu, stani, babu i cijelu porucu. Da, ne, ti njemu rekla, ne leti će to u nebo. Nemo da lažiš uoči ovdje, možeš sad rekla Bore. Jeste, da, to kad je zdravljeno bilo, ali to smo mi prevazili što je bilo sve sad. Nožen si ga napala, nožen, da, i sad ste kao i najs. Ajde, sveni maj, Zorice, prijatno, doviđenja, Zorice. Tvoji, čao prijatno, dupljak si najveći na svijetu, najveći dupljak na svijetu. Ti si sve napušavao, pa te niko ne jebe ni 5%, ajde, marš u pričku materiju. On je čovjek izgovorio sve najgore njoj, rešni sam rekla, da, sad će da glumi žrtvu, ko što i glumi žrtvu, a sad će tek da glumi žrtvu. Nisam neka koje jebe, nisam neka psuje, jer je sve najgore rekao ono što inače govori i meni, pa je naveo primjer. Da smo jedno drugo prošle godine psovali. Šta je meni problem da kažem, jesam, opsao sam te, izvini, tako. Ja nisam je nikad, i ona jese, sad ću da čuješ kako to zvuči kad idem ja na te. Evo, je li tako bilo, Zola? Sad ćeš da čuješ kako ja psujem mrtvu majku. U rehabilitaciji. Bili ja Janjuš i pan.